Evo nas, Burger King, smo došli do doručkovima, vidimo se, hajde. Evo, nalazimo se u Burger Kingu. Naručili smo neku piletinu, nešto, onaj, pa... Hoćemo sad do doručkovima. Hođa je otišao, onaj, po hafi da je mi. Pa eto, vidimo se. Evo ga, sad ćemo da vidimo koliko je ovo valja. Čekaj, je li tu sam salata? Izgleda da ovdje samo salata, jes, taj mogu. Moram priznat da im pilatna nije loša. Svaka ta za Burger King, a ima dobar pomfrit. Čak se snije. Ono, zaustavi žvakanje, naravno, 10 sekundi. Evo nas u shopping centru. Podamo nego sebi šta našli. Uglavnom to je to. Vidimo se dalje. Evo nas. Wi-Fi vlaci imaju šifru. Samo ovaj Telia Wi-Fi nije šifru. Evo vidite raj gdje smo mi. Ima i ovo kapal, guess. Aj, vidim osim. Nađi konje. Mali, voli Aldi da slušaš. Voliš Kur'an, vidiš? On voli slušat, deskur film Kitabi. Testa raja, vidim i gujabi. Evo šećemo se neki market ogromni. Izbor trgovine, šta su? Svega ima. Onaj, šta ja znam, ovo je meni nekak djeleko, oni... higijenski, pa oni je bijela tehnika i to, nema ništa za nas koša i tako. Aj, reci, kupio sebi košlju, koliko si dao za nju? U stvari, dao sam za nju 45 eura, ali sam zato dobio cipele džab. Kako dobio džab? Justin, evo je. Pa zar nisam ja dobio cipele džaba? Vidi, jesam srećnik. Hajde, dobro, nema veze. Dobio si i ti. Kako? Pa zato što smo nas dvojica kupili, dvoje. I onda ti treći dobio džaba, a ove dvoje, jedne od ti dvoje moje, nisam ja. Evo, već sam rekao gdje se nalazimo. Hejdo! Nemoj ljude prcati. Evo, šta govoriš to? Rekao sam žan da uđenja, nigdje bez iz fesom, znači znam to reći, ne znam, zapravo znam. Kako se vam kaže, hvala? Tvo, tre. 2, 3, hvala. Nešto sa K. Ne znam, uglavnom... Kika, Kiko. Hejdo. Hejdo. Nije hejdo, sejdo, ja sam sejdo. Java, evo, kaže, kad je Bosanac učio 60-70 godina, star učio on švedski, znaš. I došlo onaj, u onoj školi, njemu žena viće, ono, krenuo on kući, kaže ona hejdo. On se okrenuo njoj kaže, nije hejdo, sejdo, znaš, kaže ona... Že nije jasno, dobro. Kaže njoj, ona dobro, njoj, kaže njoj, ona njemu hejdo, kaže njoj, sejdo, ne zove ženska se, glava. Hejdo, ženska glava, to ti je Bosanac u švedskoj. Ja na njemu na kraju, okej, okay, hajde. Okej, okay, hajde, dženjama, sedak, hajde vidimo se. Hejdo! Hejdo! Jes lijepa ona na granici, kad snimaš? Aha. Jes lijepa ona na granici, kad su stigli u malo. You need to go down and then take right and go to restaurants. Yes. Hejdo. Evo kad Mirza hoće da pomogne. Pio sam, da. A je slijepa ova čaša, ko je ovako napravio? Imamo nova proizvodnja, Hamza. Šta se dešava sad po pitanju? Čaši. Ja sam firma po. Svako ne znači, ima sreće, evo mu srce na ruci, sam bi sebi napravio kafe. Ali tako si moća presu. Da Bog da. Nemoj mi tako. A evo njegovo vremek dijelo. Pa uvijek ja. Razumiju čašu. Da kažem još nešto. Jutro sam propržio košulju. Jaba, bijelu košulju, peglo. I ostale ne žute mrlje. Pazi, sad je mogu sam baciti. Dobro, zataranhačala ga.
Ja, možeš. Moj za tarača. Obrcat banju ste. A da se bavim, moću ovu moću oprati. A može, pa. A može, što ne mogu. Ajde. Da se dobro otim. Evo, opet smo došli neđe u gradu da prohodamo. Kora, uđe, zizi. Šta te? Lijepo, lijepo. Lijepo je dođe. U meni su to Kopenhagen. Ajde, vidimo se. Gdje si hođa? Razkazuju vam zim. Jel, volan? Salame. Salam alaikum. Dobro, rođak. Dobro došli u Jančevin. Kako je narode, opala? Imam jedno pitanje za tu ekipu. Koji? Ako je nešto na sniženju, jel to znači da mi možemo da se cenkamo? Ne znam, to znači da je snižena i nema više dalje. Aha. Nemoj me virit! Iskuliraš je te stepec. Mirza, kako ide? Spila. Jes, teško. Evo je narod, da valjao koš. Da uzmijem. Stoji lijep. Masonerija. Uzeo sam sebi košu iz New Yorkera, znači nisam odavno imao bolje košulje. Eno, videli ste u prethodnim kadrama. Košta je beton. Sada idemo gradom. Šeta se Meira, šeta. Ajmo mazam biciklo nekom. Ajmo se vozat. Da li je skupo? Pa ja mislim da uopšte nije renta bajka, ovo je neko ostavio. Viš da se zakričalo nazad. Nije to tako, se ostavlja na ulici. Hajde, vidimo se. Ne znam, ni držao dijete. Hajde, kako se vidim? Šta? Mirza! Maji! Evo, naučio sam se kako se drže djeca. E, jeste, ježak zalagan, vjerujem. A nekako meni lakše držat malo prije ko sam držao. Pune mi ruke, sve meni valši. Gdje recam, šta sam naručio? Naručio sam pizzu. A kakva je to pizza? Nemoj snimati. Kebab, ona pizza turska, tako? Vidjet ćeš kad dođe. Salam aleik. Mi smo došli. Salam aleik. Mi smo došli u turski, reki. Tursku pizzeriju. Jeste, a to vam je kebab. Koji su bili znaju, kebab doner, znači to ono meso po ono pizzi. Nadamo se da će ovaj ručak proći bez ikakvih incidenata, to jeste. Ja. Ajde, guš. A šta ti je to? Šta ti je to? Ma ima neki. Jeli fino, sve završili, sad došli u Lidu, ja vozam djecu. Mama kupuje čokolade i ostalo. Dobro, ne deri se, vloguje, nudno. E, vidi vam, vidi vam. Znaš, vize, no. Ne mogu. Znači, kupujemo čokolade, alhamdula, najeli se, napili. Meso je izvrsno bilo, izvrsno. Ne možeš izaći nigdje, ja sam ti gazda sada ovdje. Nema ti dalje, došli smo u McDonald's na sladoled. Jedini koji dođu u McDonald's na sladoled. Hajde, vidimo se, osim. Jeli, bili, sad ćemo, sad da jedemo, ali sladolede. Malo je repitens. Smjesa za to zbivanje. Sladolede, sama pariva. Evo, sam malo, da kajem, ja naručio sebi smoothie. Smoothie od one jagode, ovdje ga dobijem,
Smoothie vam je ono od jagodišta, sve iz smoothie. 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 I veliš pa pes dok... Kako ide odjavno? Dobro, maša, lady. Milale, dobro nam došao, falat. Što si nas svako fino počastio. Naš Milan zarađuje pare, pa na YouTube moraš mu priđat, vidiš da se snima te ove vlogove neke. Dajte ljudi, recite če gledajte, sve što više traje. Da uvuče, sve što više. Upače, upače. Ne zarađujem ja još i. A dobro, pa ostavi meni, ako zaradiš 20 penjiga, meni 10, dok sam pričao. Ali kad za to bude 500, tebi 10 brzde. Tako je, bro. Dobar. Od patke, jel? Šta Hamza nam donio smoothie? Hamza zvoni, pa... Šta, mora se navijeti? Zlato, čije je on uzeo? Uzeo tuđe. Uzeo tuđe smoothie. Nije. Pa se zbunio. Upala puta, joj, ide ova Kia, dobro. Ja malo snimam, džabaj. Uzeo smo, došli ovdje, uzeo neke kafe. Aj, vidimo se. Jel gotovo? Došli? Jest. Jel? Jesi je samo uzmi da i ja sebi, znaš. I to je vrlo bitno. Gdje ćemo? Ne sam stavio. E, pa šta ću ja? Šta ću ništa? Čisti sebe. Evo i, idemo sada, dođe idemo. Treći put mi prolazimo. O, 3-3-5. Što sad radi? Nije on, nije on. Ovo dođe ćemo. Daj, alaj, uzim me, pa te ga i trvalo. Ovo je zvlade. Evo ga, novo kuša na meni. Stigli smo ovaj vekše u džamiju. Evo, večeras ujedno i zadnji program. Ali smo išli brzo, jer smo preko 200 nasad na magistrali, ali ide ona Kia, brate. Od vam. Da ti snimaš? Moram noć, sad će program da krene uskoro ako bunda. Da te čuje Kadrija, sad vam pričam. Vidite, završili. Završili smo program, evo ćemo sada da uzmemo da jedemo malo. Bila li se izgladnio? Jesam, evo. Moglo bi se malo ručati. Samo malo. Hvala na gledanju videa. Vidimo se ako Boga sutra. Sutra ćete imati nastavak još videa od švedske avanture. I ujedno kraj. I ako Boga sutra, prekustra i zakustra snimam vlog za Tursku. Zato što idem za Tursku sutra najveći. Dok dođem iz aviona idemo to duga priča. Vidjet ćete ako Boga. Iću ja, Sanji. Hoćeš, ali na fin. Vidimo se.